Kujevac. Imalo je Stani, frka mamu ovako. ti jebem u pičku. Si ti taj, ja sam vozi. Vodim taksi. Taj skup je nešto Najjače, najjače. Znači, dolazimo mi, izgubili slučaj kao, a mi nismo ni znali da će zaradimo nešto. Ali pazi šta da, a organizatori su najžešći, ne sekreti se ništa, sve to. Sve sve pod kontrolom. pod kontrolom. Dolazi djeca, će sruše centar, već. Mi begamo napolje, Serbija nema ga nigde. Gdje je, vrate, Serba? Ovaj se u taksi vozi do centra. A ne bre, neko zvao taksi drugi. Da. Jesi ti taj, si ti zvao, ja sam vozio ova bi u kola, sa dete u ruke. Stari! Ali to ne možeš da veruješ. Tad kad je bilo i ja pobegao, vi ostali gore, da se slikate, i meni, brate, ja bio u nekoj košulji, ja se preznojio i počeo se nerviram, razumeš? 200 ljudi oko mene, moj čoveče, sklonite se, polako se slikamo, oni navalili, doveo sam dete, odavde, odande, mora se slikamo brzo kući, svi nervozni. I ja samo, op, i štura. I u Beograd tako pobegao. Ja pobegnem na parking, oni provale da sam dole. Eto ti, odozgo 100 ljudi, ja pobegnem napolje i oni me nabiju za zid neki. Ja ovako znojav sam, brate, ja razmišljam kako odavde da pobegnem, brate. Razumeš, ono, nenormalni ljudi, brate. A pogotovo, ajde deca, razumeš decu, nego roditelji kakvih ludaka ima, brate. Ima i finih, ali ima ludaka kompletnih. I, brate, ovako, ja znojav sam, ono, duva, brate, počne mi bude hladno, brate, i ja ovako izlazim, taksi. Ja ovako iz one mase mašem ovako, i taksista kao blica, znaš. I ja kroz masu, i ulazim ja u taksi, kaže, jesi ti zvao? Jesam. I samo neka žena, gde ćeš? I po krovu, Jebem. moje dete se nije slikalo, plače, mali, ja rekao, gas, on kaže, gde? U centar. Ja odem u centar. Smo se našli posle, jesmo be. Pa ne smo gledali Barcelona Real, jebote, Jeste, u onoj pekari, jedina Da radila. bre, Sedeli, bio Paja, Tad tamo smo delili Fuki, pare. I ja, a pare kad smo kad smo podelili pare, to bi bilo najjače. Mi svima organizatori dolaze. A kablovi? Jel to? Kablovi, Ja. brate. Oni kao sad, znači ljudi, to nisu bile sad pare da se treba se pohvališ time, znači to je bilo Pa stvarno. dobro, za nas je bilo veliko. Ne, u tom trenutku je bilo dosta para za nas. Ali, brate, dolaze ovi organizatori. Kao, 5.000, tebi 5.000 dinara. Tebi, okej. Sad da vidimo. Imamo, okej, 10.000, tebi 10.000. Ovo ostatak, sad ćemo da izračunamo, znači, za kablove, za vaše mikrofone, za struju, za kompjuter i taksi. I taksi nam... Sjećaš se i taksi što je išao po kablove? Da, i taksi što je išao po kablove. I po 3.000 od svakog vas da se to poskida, skinuli nam 10.000. Op, isplatili. Mi sad stojimo, gledamo se u brate, obećano bilo Organizatori. Obećano bilo jedno, dali nam drugo. Šta ga je, bem, čuti, brate. Dobro, to je bio prvi skup neki, malko već. Da. Bilo lepo. Da. More nije to bio prvi. Ne, prvi skup je bio Beograd. A, to je ono u centru. Sećaš kad smo te tražili, kad pobegao opet. Da, ali tako znaš gdje sam tad traži. pobegao? U bus. Jeste bre, Jest, a i u u busu mu busu preselo, Da, u busu mu I u preselo. autobus mu preselo, isto. Ja, sećam Nije, se ne toga. kažem ja da uvijek bežim sa tih